Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Konačno sam se vratila da snimam, znači nisam snimala videe možda nekih, pa da kažemo jedno 12-13 dana. Sve što sam vam izbacivala ovih dana, to sam snimala znači tada. I prosto iz nekih zdravstvenih razloga nisam snimala, ali neću da dužim o tome jer ne želim da vas opterećem time. Kada bude bilo vreme snimit ću video o tome, ali sada prosto neću da pričam o tome. Drago mi je što sam se vratila da snimam i primijetila sam da nisam snimala dugo utiske o novim proizvodima, a neki proizvodi prosto nisu ni dočekali svojih 5 minuta slave i svoj video, tako da o nekim proizvodima zaista želim da pričam pošto sam ih isprobala i prosto imam utiske o njima. I recimo u poslednjih 2 meseca ono što sam uzimala od proizvoda, to će se pojaviti u ovom videu. Dakle, tu imam i palete, i pudere, bronzere, hajlajtere, karmine, svašta nešto, tako da ovo će biti jedan malo duži video, tako da kafa, nešto za grickanje i počinjemo sa video. Prvo ću da krenem od paleti. Dakle, paleti imam 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 paleti. I pre nego što počnem da pričam, želim da vam kažem da će proizvodi više biti na onoj high-end strani, dakle neće biti drogerijski. I prosto žela sam da pričam o njima jer sam ih dovoljno isprobala i hoću da vam ispričam svoje utiske o njima. Paleta o kojoj želim da vam pričam jeste ova NYX-ova koju sam ja dobila na njihovom otvaranju. Ova paleta je mnogo slatka. Ako želite neku drogerijsku paletu, mada njena cena je oko 2700-800. Ove su lepo pigmentovane, za razliku od nekih NYX-ovih senki sa kojim sam se ja susretala. Lepa je, pigmentovana je, ali ja se nešto ne hvatam za nju, ne znam zašto. Moguće zato što sam u poslednje vreme uzimala dosta ovih malo skupljih paleti i prosto sam se više hvatala za njih. Ako želite neku manju paletu, prosto u nekom cenovnom rangu do 3000 dinara, ova paleta uopšte nije loša. Zove se Sugar High. Okej mi je za neke svakodnevne lookove, možete svašta nešto sa njom da postignete. Tako da, što se mene tiče, ako vam treba neka bukvalno paletica za go to, može da prođe. Sljedeća paleta o kojoj želim da vam pričam jeste Huda Beauty. Dakle, ovu paletu sam ja dobila za rođendan i paleta je zaista izvanredna, brutalno pigmentovana. Boje koje su šimeraste su također ekstra, ekstra pigmentovane, s tim što je najbolje da se nanose prosto prstima. Ove šimeraste, ja najviše volim da nanosim prstima zato što tada imaju najveću pigmentaciju. Ili da pokvasite četkicu pa da stavljate na kapak, ali kada ih nanosite četkicama, one se nekako ugnjetavaju i meni se to nekako uopšte ne sviđa, tako da više sam voljela da koristim prstima ove senke koje nisu mat. Mat senke su bukvalno nerealne, ali primetila sam da ja u dosta paleti imam tako te neke boje, ali prosto to su moje omiljene boje i ja najviše volim tako da se šminkam, tako da ova paleta mi je izuzetno lepa, cena joj je recimo oko 25 funti, to je recimo oko 27 evra, jeste skuplja, ali ako želite nešto onako malo posebnije, da kažem za sebe, savjetujem da je poručite. Imate 4 različite teme i boje. Sve su obsessions, ali imate rad rečava, imate jednu koja je hladna, onako kao tonovi za smoky, i imate jednu koja je onako brown i ovu sa ovim mauve tonovima, tako da zaista ima za svakoga po nešto da se pronađe. Ima ih na Beauty Bayu, tako da možete da pogledate. Sljedeća paleta koju sam ja zaista često koristila i zaista je obožavam, jeste ova Nubian od Juvia's Place-a. Paleta je izvanredna. Znam da je stota bukvalno po redu u mojoj kolekciji paleti i znam da je pretopla jer imam dosta toplih nijansi i dosta toplih paleta, ali zaista je obožavam, obožavam da je koristim. Svaki put kada se našminkam sa ovom paletom, svi živi me pitaju šta ti je to na očima, sa čime si se šminkala, tako da definitivno
Mislim da je ova paleta prava stvar i izuzetno omiljena u mojoj kolekciji. Sljedeća paleta je Naked Smoky od Urban Decay-a. Želela sam neku hladnu paletu, zato sam je uzela. A onda kad sam je uzela, onda sam rekla moj Dejani, ja nemam nikakva osjećanja prema njoj. Lepa je, ali nemam osjećanja prema njoj. A onda sam radila, jer sam imala posla oko nove godine, posle nove godine, imala sam jako puno posla i 60 ili 70% devojaka se uhvatilo za nju i reklo je, hoću s tim da se šminkam. To jest, hoću sa tim da me šminkaš. I definitivno se uopšte nisam pokajala što sam je uzela, koja se zove High. Četvrta boja koja se zove Armor i šesta boja, to jest sedma koja se zove Black Market, se malo više truse, ali su brutalno pigmentovane, jako se lepo blendaju i mislim da paleta vredi tog novca ako vam treba nešto što je hladno. Prosto volite da se šminkate sa tim sivim tonovima, onda je ova paleta zaista za vas. Kažem vam, ja sam se jednom ili dva puta našminkala sa njom, sam i koristila za klijentkinje i sve su bile oduševljene paletom, tako da prosto odlično što sam je uzela i što je završila u mojoj kolekciji. Sljedeća paleta kojom sam se ja izuzetno oduševila, iako nisam očekivala ništa od nje, jeste Too Faced Chocolate Bon Bon. Dakle, ova paleta je prvo preslatka, drugo miriše izvanredno, znači bukvalno sad mi sede nešto slatko. Treće, kada sam je uzela, šminkala sam se sa njom bukvalno svakodnevno, jer ima dosta ovih nijansi koje su onako nežnije i koje bukvalno možete da nanosite svaki dan i da se šminkate sa njom. Tako da, ako vam treba neka slatka paletica, a da možete sa njom da se šminkate svaki dan, a da možete sa njom da napravite i neki look za neko večernje izdanje, ova paletica je zaista odlična. Sve nijanse su mnogo lepo pigmentovane. Sada ću vam reći koje su mi nijanse omiljene iz nje. Almond Truffle, Satin Sheets, Sprinkles, Cotton Candy. Nijansa koja je bukvalno duohrom, roze je, ali se presijava na nešto ljubičasto i jako me podsjeća na onu jednu nijansu iz Hudine palete, to jest na onaj toper iz Hudine palete, tako da zaista je fantastična. Bordo i Mocha Brown nijanse koje su super za pregib i ova Bordo je super za spoljašnji ugao. Tako da, fantastična je paleta. Stvar koju sam ja zaboravila da vam kažem, a to je da u ovom videu imamo dva nova proizvoda koja ja do sada nisam koristila, to jest koristila sam danas za šminkanje, ali u prethodnom periodu nisam koristila. Dakle, dva nova proizvoda koje sam ja uzela kod moje Allegre i većinu ovih paleti sam uzela kod nje, tako da imat ćete dole link da čekirate, jeste ova Sweet Peach Glow paleta. Paleta je brutalna. Miriše na breskvice. I sada ću nekako pokušati da vas ne zaslepim. Ajde probamo ovako. Dakle, paleta izgleda tako. Bukvalno je preslatka, highlighter je divan, roze, breskvasto zlatno, nekako čudan je, podsjeća mi jako na Mary Lou, ali specifičan je i jedinstven, tako da mislim da će mi on u budućnosti biti jako, jako omiljen. Rumenilo je fantastično, bronzer nije nešto specijalno pigmentovan, ali naći ćemo mu namenu. Miriše bukvalno na breskve, nekako baš intenzivno. I sada ću vam reći da paleta ima 3 grama. Ovaj iluminator prvi, to jest highlighter, ima 3 grama. 5,5 grama ima rumenilo i bronzer ima također 3 grama. Tako da dobijete zaista dosta proizvoda od svakog, to jest dosta proizvoda. Ja sam se stvarno zaljubila u ovu paletu i već neko vrijeme želim da probam nešto iz ove Sweet Peach kolekcije. Žela sam paletu, ali još uvijek nisam došla do nje, to jest paletu za oči. Sad sam došla do ove palete za lice, tako da mislim da će sljedeća biti i ona za oči. Ova je fantastična. Preći ću na proizvode za oči, pošto oni također zaslužuju neki deo slave i neki minut u ovom videu. Tri proizvoda su po sredi.
Prvi je Master Precise. Kupila sam ga pre možda nekih 2 meseca i još uvek je u funkciji, dakle nije se osušio. Fantastičan je eyeliner, nije nešto ultra pigmentovan, ali ja ga koristim za neke precizne radnje, pa ga kasnije pređem sa onim mojim od Inglota, koji obožavam i koji mi je bukvalno neprevaziđen. Ova ima jako tanku ovu, to jest jako tanki aplikator i jako se lepo radi sa njim, tako da ako tražite neki eyeliner koji je ovako flomaster, ovaj vam je super, s tim što čekajte da bude neka sniženje, jer cena mu nije onako ni malo jeftina, on je oko 700 ili 800 dinara, ali kad je na sniženju bude oko 490-500 dinara, tako da ako ga ulovite na sniženju možete ga dugo i lepo koristiti. Sljedeća stvar je maskara. Maskara sa kojom se ja zaista nisam družila jako, jako dugo i relativno skoro je bila na akciji u DM-u, ja sam je kupila, u pitanju je Max Factor 2000 kalorija, ima fantastičnu četku i bukvalno mi je drago što sam se opet vratila nju da koristim, jer je zaista izvanredna maskara i neko mi je spomenuo skoro da ja stvarno uopšte ne pričam o maskarama u svojim videima, iz prostog razloga što u suštini uvek nosim trepavice i maskara mi je bukvalno služi za to da pređem preko, da mi, ako je pala senka, ne budu bele trepavice pa da se razlikuje i bukvalno čapim bilo koju maskaru, mada u poslednje vreme kada ne nosim trepavice, ovu maskaru koristim konstantno i jako mi lepo izlači i neko mi je rekao, jo, kako su ti dobre trepavice, šta ti je to na očima, tako da ova maskara je izvanredna. Sljedeća stvar o kojoj želim da pričam je Shadow Insurance od Too Faced-a. Ovaj proizvod nešto nisam koristila. Više volim da mi je proizvod onako high coverage i da ima bukvalno potpunu pokrivenost i kada ga stavim na oko, onda nekako mogu lepo da manevrišem senkama i da radim ono što ja hoću. Zato više volim proizvode koji su onako dosta, dosta pigmentovani. U suštini, u većini slučajeva stavljam ili puder ili korektor, jer oni onako imaju baš jako, jako pokrivenost i prosto to izgleda mnogo, mnogo lepše i mnogo se lepše radi sa senkama, ali ako je dnevna varijanta, ova baza za senku je odlična. Lepo drži, lepo se blenda, malo onako svilenkasta i nekako je, čini mi se, više za neke suvlje kože i neke kože koje su opuštenije, jer se onda neće stvarati u pregibima ono, one mrvice i linije, tako da ova baza za senku je isto odlična. Također sam je uzela od Allegre. Sada ćemo da pređemo na proizvode za lice koji su u pakovanju bronzer, rumenilo itd. Ima ih dosta, kao što vidite i sami. I zaista želim da pričam o njima jer prosto tako nešto i zaslužuju. Prve dve stvari su od The Balm-a, dakle Mary Lou i Bonnie Lou. Mary Lou sam koristila i ranije, ali u onom pakovanju gde je trio. Sada je koristim ovako samostalno i kao što možete da primetite, ispala mi je kada smo radili snimanje spota, onog relativno skoro u decembru, ispala mi je, to jest ispao mi je prosto ceo koferčić onaj, mali mi se prevrnuo i ona mi je ispala i ovdje se malo slomila, toliko sam se smorila zbog toga i sada kada je nosim nekako je lepo ušuškam prosto da se ne bi još nešto desilo sa njom. Ovo je moj omiljeni highlighter i definitivno uglavnom koristim samo njega, bukvalno dodam možda još neki, ali ovo je moj najomiljeniji highlighter svih vremena, tako da obožavam ga. Highlighter koji sam ja relativno skoro uzela i nisam se nešto specijalno uševila kada sam je otvorila, zato što sam vidjela da je mnogo tamna i ja sam iskreno mislila da je ona, da naginje više ka Mary Lou, ali tako sam bukvalno na sajtu vidjela. Ona je dosta zlatna i više mi je za nekog koji je onako preplanuo i tamnoput. Tako da sam ja koristila ovaj proizvod u kombinaciji sa Mary Lou i kao se nekako dobila najveću svrhu. Ali kada budem prosto, kada bude bilo leto, kada budem radila sa preplanulim devojkama i kada ja budem malo pocrnela, onda će mi
čini mi se biti ok, do tada ću je koristiti kao senku ili u kombinaciji kao i do sada sa Mary Lou. Sljedeća stvar o kojoj želim da pričam jeste Too Faced of bronzer. U pitanju je Sun Bunny i bronzer je zaista fantastičan. Vidite i sami da sam ga dosta koristila. On ima 10 grama, to je stvarno jako, jako puno proizvoda. Jeste skuplji, ali ako želite neki dobar bronzer, predlažem vam da uzmete neki iz Too Faced-ove kolekcije, imaju jako lepe bronzere, jako lepo mirišu i bukvalno su fantastični, tako da ako želite neki dobar proizvod, prosto da uložite u njega, onda vam predlažem da kupite neki od Too Faced-a, on je zaista odličan. Rumenilo koje me oborilo s nogu čim sam ga uzela jeste ovo Too Faced-ovo koje se zove Sparkling Bellini. Ima, koliko ima grama? Samo da vidim. 5,5 grama, mada izgleda mnogo, mnogo veće, izgleda kao da ima mnogo proizvoda. Podsjeća me jako, to jest mislim da imam one od, ne Make Up For Ever, kako se zovu, joj bože. Make Up Revolution ili ti onaj drugi brand, zaboravila sam kako se zove, ima ova srca, ja ih imam i stvarno nisam, bukvalno ne mogu da ih potrošim, a imam ih više od godinu i po dana, tako da verujem da i ovaj proizvod neću moći da potrošim. Zaista dosta devojaka ga traži da im stavim na lice kada ih šminkam. Odličan je proizvod, možete od svake boje da koristite posebno i da dobijete drugu nijansu ili da pomešate i da dobijete onako intenzivnije. Ima u sebi neke sitne šljokice, tako da dobijate i neki blagi highlight na obrazima. Zaista je fantastičan proizvod i vredi bukvalno svakog dinara. Sljedeća stvar koju sam ja uzela relativno skoro i koristila sam u više navrata. Make Up For Ever HD puder, znači ovo je transparentni puder. Zaista je odličan ovaj puder, ali mora vrlo, vrlo lepo da se izblenda. Ima flashback na fotografijama i stvarno treba sa njime da se radi onako malo... Malo morate da mu se posvetite da bi izgledao lepo na licu. Mnogo se lepo slika, ja sam ga koristila na nekim manekinkama kada sam šminkala i to se zaista mnogo lepo slika, pogotovo na dnevnom svetlu i na onom studijskom, tako da ovaj puder mi je bukvalno za rad i to je to. Puder koji sam ja koristila dosta na sebi jeste Max Factor Cream Puff puder. Od kako sam krenula da ga koristim, koristim ga konstantno. Ima mnogo lepu pokrivnu moć, dosta dugo se ne prosijam. Miriše kao neka hidrantna krema, tako da zaista obožavam da ga koristim. Sljedeća stvar koju sam ja također kupila recimo pre nekih 2 mjeseca jeste od Inglota ovaj Sparkle Dust za lice, telo i oči. Ja ga koristim bukvalno kao sve. Kao senku, kao highlighter, kao sve i svašta. Istina. Izgleda ovako. Jako lepo sija. Dosta njih me je pitalo šta ima što na očima. Ja ga kombinujem u unutrašnjem uglu oka, ispod obrve, na licu kao highlight. Tako da ovaj proizvod je zaista višenamenski i možete da ga koristite u dosta, dosta namena. Cena mu je recimo oko 3000 dinara, ali zaista se isplati da se uzme. A sada prelazimo na pudere. Ovdje imam 5 pudera i želim o svakom da kažem ponešto, jer o svakom sam snimala video, ali nakon toga neke nisam koristila, neke uopšte nisam probala, tako da želim da pričam o svim ponaosob. Aura Jelly puder. Ovaj puder je puder koji ima dewy finish i nekako ima jako slabu pokrivnu moć i ja zaista nisam oduševljena njime. Mislim da ću da ga prosledim nekome ko se prosto ne šminka, nego bukvalno treba mu malo nečega da dobije malo sveži izgled na licu, tako da njega ću verovatno da prosledim, nisam oduševljena. Sljedeći puder je L'Oreal Infallible, puder koji ima high coverage, dakle mat finish, visoku pokrivnu moć, ali ja sam ga danas prvi put probala.
Samo iz prostog razloga što sam se zeznula oko nijanse. Dakle, ja kada sam ga kupila, bukvalno sam ga kupila u letu. Ušla sam u DM, vidjela sam popust, samo sam natrpala u korpu i uzela sam nijansu 11 vanila koja mi uopšte ne odgovara. Više mi je na nekoj roze strani i bukvalno danas sam morala da popravim sa korektorom da bi mi odgovarala nijansa, ali zaista mi ne odgovara nijansa i morat ću da ga mešam sa drugim puderima kako bi mogla da prosto funkcionišem sa njim i jednostavno jedino to je što se tiče pokrivne moći. Odličan je, ne osjećam ga na licu, zaista dosta ljudi je pričalo, to jest dosta youtuberki je pričalo o njemu, dosta njih je oduševljeno, tako da nemam ništa loše da kažem o ovom puderu, samo sam prosto pogrešila nijansu. Što se tiče pudera, puder je totalno ok. Sljedeći puder o kom želim da pričam jeste True Skin od Lumsa. Ja sam ovom puderu snimala recenziju i zaista mi je prijao tada kada sam ga koristila. Međutim, u posljednje vrijeme sam koristila samo jedan puder i jednog dana kad sam trebala da idem negde, rekao, hajde da uzmem njega, prosto zaista ga dugo nisam koristila. Posle toga su mi izašle neke bubuljice ovdje oko usta. Sad, da li je oko od njega, da li je neki drugi faktor bio, ne znam, ali izašle su mi bubuljice i od tada sam rešila da neću da ga koristim dok ne utvrdim da li je to bilo od njega ili od nečega drugog. Jednostavno ne znam zašto se to desilo. Puder uopšte nije loš, ima odličnu pokrivnu moć, hidrantan je, a ujedno lepo i matira, tako da za sve tipove kože hidrira. Prosto ne znam šta se desilo, morat ću da utvrdim to. Sljedeći puder je True Match od L'Oreala. Ovaj puder je zaista fantastičan, ovo je neka malo tamnija nijansa. Uzela sam prosto tamniju nijansu pa ga mešam sa drugim puderima, ali što se mene tiče, ovaj puder je zaista izvanredan. Ako imate sublju kožu, ovaj puder je odličan za vas. Dosta je dobar i za neke starije kože, zrelije. Ja ga koristim u kombinaciji sa nekim drugim puderima i zaista mi je odličan. I poslednji puder o kome ću da pričam jeste Superstay od Maybellina. Ovaj puder meni izuzetno oksidira na licu i ne znam zašto je to tako. Dakle, ja sam uzela nijansu 21 Nude Beige. Kada sam ga isprobala u DM-u, delovalo mi je totalno ok, ali posle mi je zaista oksidirao dosta i to me zaista nerviralo, tako da ga u posljednje vrijeme ni ne koristim nešto specijalno. Nalazimo na proizvode za usne. Imam 4 proizvoda. Dakle, prvo ću da spomenem ovaj proizvod. U pitanju je Kat Von D Lolita. Ovaj karmin sam dobila od moje Dejane. Ono što se meni najviše svidjelo kod nje jeste nijansa i bukvalno je nijansa koju ja obožavam da nosim. S tim što sam primetila da se mnogo razlikuje od drugih karmina, to jest formula je drugačija i drugačiji osjećaj bukvalno na usnama. Lolita previše suši usne i ja posle nekog vremena nošenja imam utisak kao da nisam pila vodu 10 sati i kao da mi je suša na usnama. Dosta mi suši usne i bukvalno mi pucaju od nje, tako da malo me to nervira, ali i dalje je volim i boja mi je prelepa. Zamerka je što toliko mnogo suši usne, tako da morat ćemo sa tim da se pomirimo. Sljedeći proizvod o kome želim da pričam jeste NYX Liquid Suede u nijansi Biker Babe. Ovaj karmin sam dobila također na otvaranju NYX-ove radnje. Boja je fantastična, s tim što me nervira što mi se jako brzo skida. Imala sam utisak da je dugotrajniji, ali kada jedem ili kada pijem nešto, nekako mi se pretvara u neku rozikastu nijansu, tako da me to nervira. A što se tiče nijanse, nijansa je fantastična i zaista sam volila da nosim ovaj karmin. Sljedeći je Melted Latex od Too Faced-a. Boja mu je izvanredna. Inače, mislila sam da je dosta lepljiviji, ali nije. Zaista je fantastičan karmin. Mnogo se lepo nosi, mnogo lepo izgleda na usnama. Ne osjećate težinu nikakvu, ne osjećate nikakav lepljivi sloj, tako da zaista sam obožavala ovaj karmin, tekstura mu je izvanredna, nekako u isto vrijeme i hidrira usne, tako da to je ovaj treći ovdje. Zaista je karmin fantastičan i boja je bukvalno izvanredna. Jedan novi proizvod koji sam bukvalno danas dobila jeste Melted Matte
u nijansi sell out. To je ovaj karmin koji imam na usnama, ali svakako ću da vam pokažem swatch. Podsjeća me dosta na Lolitu, s tim što je Lolita za nijansu tamnija od njega. Dakle, ovo je taj karmin. Formula mu je jako lepa, aplikator mi je izvanredan, bukvalno u dva poteza sam nacrtala cijela usta. Jako mi se sviđa i bukvalno mislim da je to karmin koji ću nositi u sljedećih mjesec, dva i bit ću mnogo dosadna. Dve stvari o kojima nisam pričala, to jest četkice koje sam dobila za rođendan. U pitanju su Zoeva 232 i Zoeva 227. Bukvalno su odlične, izvinjavam se što su prljeve, malo pre se šminkala sa njima. Ova je pufnastija i nekako sa njom možete i da blendate, a ova je više manja i pljusnatija, više za nanošenje senke. Zaista su odlične četkice, od prirodne su dlake, jako se lepo radi sa njima. Zaista sam oduševljena njima. Sada želim da vam ispričam nešto o gliterima koje sam koristila, recimo, decembar, novembar, koristim ih konstantno i za šminkanje mojih klijentkinja. S tim što sam primetila da mi jedan fali, to jest pokazat ću vam sve kako izgledaju. I ovako izgledaju gliteri, za njih ne treba bukvalno nikakav lepak. U suštini najbitnije je da ih nanosite pre nanošenja tena. Nadam se da vam se svidio ovaj video, ako jeste, obavezno ga lajkujte. Ispod videa ćete imati linkove gdje možete da pronađete ovaj proizvod za glitere i za šminku. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video, ako se niste pretplatili, obavezno to uradite sada i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!